veče, budete lepo i srećne. Može i to da bude tema našeg narednog razgovora. Vidite časopis koji rado sa vama delimo i njihov sadržaj. Sa mnom u studiju emisije za Beograd Ivana Martić, novinarka časopisa magazina Lepa i srećna. Novi broj pred nama, pre svega dobrodošla. I raditi letnji broj, čini mi se ovako, bar koliko dugo sarađujemo, da je jedno od zahtevnijih delova posla, odnosno nekako leti se magazini mnogo više čitaju, bar laički ja da pretpostavim. Svakako, ali istovremeno letnji broj nosi letnje teme i pravo je zadovoljstvo raditi. Zadovoljstvo je raditi svaki broj Lepe i srećne u lepom kolektivu i raditi uvek sa zanimljivim temama i zanimljivim sagovornicima, a naročito kada je reč o letnjim brojevima. Tako u ovom broju čitaoce, pre svega čitateljke, očekuje pregršt i saveta i ideja i inspiracije kako da se neguju, kako da se obuku, šta je zanimljivo, zatim izuzetno... I ne samo to, izvini što te prekidam, dakle, u poslednjim mesecima, odnosno kada ste promenili i imidž i naziv i tako, onda je, čini se, još više ovih tekstova, intervjua ljudi koji mnogo toga imaju da kažu, a koje ne srećemo na svakom koraku i čiji intervju se ne dobija tako lako, pa evo sad, dakle, da čestitam u novinarskom smislu, dakle, dobili ste intervju Stefana Milenkovića. Hvala. Zaista nije lako dobiti intervju Stefana Milenkovića, jer on to ne radi tako često, naročito ne u poslednjih godina. Taj intervju smo dobili zahvaljujući Jovanki Višekroni Janković, art direktoru Art Link asocijacije, koja podržava mlade muzičke talente Srbije. Naime, to je intervju pre svega s povodom, jer u septembru će se održati Art Link festival mladih talenata, kada virtuozi iz celog sveta gostuju, a Stefan Milenković će otvoriti taj festival, a u to ime on je nama, dakle, odgovorio na neka pitanja i mi smo uradili intervju s njim. Pre svega, to su izuzetno smernice za mlade talente, za mlade ljude koji žele da krenu njegovim stopama, da osvajaju umetničke vrhove. Stefan je govorio i o sebi, o njegovoj profesuri sada u Čikagu, zatim govorio je o tome kako se neguje talent, šta je neophodno uopšte da umetnik jedan ima da bi postigao uspeh, kakav je on postigao, i otkrio nam je naravno i neke druge svoje interesovanje, neke druge sfere šta njega još sve zanima osim umetnosti, jer on je veliki avanturista. Čitaoci i čitateljke će imati priliku da saznaju u okviru redova, dakle, časopisa, odnosno magazina Lepa i srećna. Sa druge strane, nekako velike i ostvarene muzičare, ali uopšte ličnosti i, dakle, uspešne ljude krasi ta jednostavnost i neki pozitivan stav prema životu. Evo, ja ovde vidih i drago lice naših televizija, ali uopšte, dakle, i Beograda, Suzanu Mančić, koja uvek sa osmehom nastupa i negde se prepoznaje. A sa njom ste govorili o, evo, iskrenosti je ključ magnetizma, sa njom ste govorili o nekim malim tajnama poznatih osoba, ali i o estetskoj hirurgiji, o kojoj se sve više priča. Da, Suzana je odgovorila na pitanje u okviru rubrike iz mog ugla, gde vrlo često su naši sagovornici zapravo poznate ličnosti i govore neobičnim i prozaičnim temama šta rade, gde će ići i čime se trenutno bave, nego o suštinskim životnim temama. Ovaj put je tema bila estetska korekcija, estetska hirurgija, dakle, pomoćna sredstva za održavanje lepote i prirodno u krajnjoj liniji. I Suzana je odgovorila na pitanje, odnosno ona je bila naš sagovornik i dala je izuzetno zanimljive savete mladim damama kako da se neguju sve. Ona je prenela prosto neka svoje iskustva, jer ona kao je jedna izuzetno pozitivna i uvek nasmejana, kao što ste rekli, osoba ima pravo to da kaže, jer ona je nama prvo rekla, znate, kada stanete pre ogledalo i kada se pogledate, probajte da se uozbiljite, da opustite lica, probajte da se nasmijete, pa ćete već vidjeti razliku. I naravno, ona je iznala i svoj stav o estetskoj hirurgiji. Vrlo je zanimljivo to kako, što je ona rekla, da se naime kroz odluke o takvim zahvatima očitava naša inteligencija. Inteligencija ili pak samopouzdanje, odnosno svesnost o svojim vrednostima, ali kada govorimo o vrednostima, onda ne smemo da preskočimo ni razgovor s povodom, odnosno portret Marine Maljković, Sanjajte velike snove i, dakle, Beograd, Srbija, košarka u srcu, ali sve ono što sportisti uče negde mi na individualnom planu u našim malim ili velikim životima bi trebalo da primenimo. Da, da, Marine to govori naravno o svojim novim aktivnostima, o ženskom pokretu koji zapravo u košarci koju ona predvodi i o tome
zapravo ona je motivacioni govornik, između ostalog, i to je bio povod naš za razgovor sa njom u broju. Divno. Evo, još u novom broju bi mogli da izdvojimo i neke lepe savete za sunce, za leto u zdravom telu, sprečite letnje infekcije, pa dakle, kineska dijeta topi kilograme, to su sad onako teme koje šta nas čini privlačnim. Eto, to je interesantan u zdravom telu psihologija članak. Verujem da je reč i o nekoj vrsti harizme, rada na sebi ili o nekim podsvesnim delovima nas. Upravo tako, to je zanimljiv tekst iz psihologije. Dakle, i psihologije i zdravlje uopšte nega lepota zauzima jedan bitan segment našeg časopisa. I u ovom slučaju, kada ste već otvorili stranu sa psihologijom, to je jedan vrlo zanimljiv stručan tekst o tome šta je zapravo ono što nas čini privlačnim odnosu na druge osobe, na druge ljude, na suprotni pol, a da to nije samo fizička lepota. I tu su iznete u tekstu, naravno čitaoce čekaju koji će čitati podaci da su tu pored i mirisi, i boje, i boja glasa, i zvukovi, itd. I okolnosti, naš nastup, ponašanje, gestikulacija. To prosto ne postoji određena formula, pa ćemo mi znati ko je privlačan u odnosu na njegovu dimenziju lepote. Kad ne znamo da objasnimo zašto nam se neko ne sviđa ili nam se pak sviđa. Na naslovnoj strani Nina Radulović, Moj put do istine. Takođe ste i sa njom razgovarali ovoga puta na koje teme? Nina Radulović je iznela neke svoje životne istine i životne saznanja. Zatim ona je govorila o tome zašto voli leto, zašto je uvek pozitivna, šta je u osnovi njenog dobrog raspoloženja. Govorila, otkrila je zašto voli Francusku, francusku kulturu. Govorila je o sreći, o ljubavi. Dakle, o krajnje intimnim temama i razmišljanjima ona je... Uradili smo intervju sa Ninom. Nino smo i fotograficili za naslovnu stranu. Moram da priznam da je to bilo jako lepo iskustvo. Jedna divna saradnja. Nina je isto jedna izrazito pozitivna energija, jedan vrhunski profesionalac i to je, svi smo uživali u tom snimanju koje nije bilo ni malo jednostavno kao bilo koje snimanje za naslovnu stranu ili bilo koje druge. Da. I evo, listajući vaše predloge i vesti iz kulture, sada ću da iskoristim priliku u 4. rođendan emisije za Beograd. Dakle, više od 4000 ljudi gostovalo u gradskom programu televizije Naša. Mi smo zajedno sa vama, poštovani gledalci, proslavili rođendan. Evo, ovde jedna mala zajednička slika. Vi ste zajedno sa nama bili u programu. 17. juna smo napunili 4 godine, a ova proslava je bila nekoliko dana kasnije i zahvaljujemo se uredništvu magazina Lepa i Srećna. Još nešto bismo mogli evo da izdvojimo. Dakle, svakako da preporučimo svim čitateljkama, ali i čitaocima da ovog leta, odnosno ovog avgusta, ovo je avgustovski broj, kupe časopis i ponesu sa sobom na neko putovanje ili na neki kraći izlet. Kulinarstvo, evo, dakle, imamo dobre recepte, letnje recepte, poslastice, dakle, s voćem, s čokoladom. Da, da ne bude samo da su restriktivne metode tu vežbe i dijete, dakle, tu je jedan hedonistički gastro kutak, odnosno kuhinja, recepti koje smo doneli u ovom broju, odnosno u svakom, a u ovom broju je inspiracija, narazume se, bilo more, pošto je letnje izdanje, dakle, recepti sa ribom, morskom ribom i plodovima mora su tu, a naravno tu su i neke letnje poslastice koje očekuju čitateljke prosto da se inspirišu ili da slede recepte. Naravno, uvek u svakom broju je dodatak poseban koji se zove living, koji je posveđen uređenju i opremanju interijera, odnosno dekorisanju. Jeste, u ovom letnjem broju čitateljke će pronaći ideje za uređenje kutka na otvorenom. Dakle, malo smo se preselili u baštu, u dvorište, na terasu. Sam članak se zove Moja mala letnja rezidencija. Dakle, mi svi volimo da provedemo što više možemo vremena napolju kada je lepo vreme i shodno tome složili smo nekoliko ideja za organizaciju takvog jednog prostora. Naravno, tu je jedna jako lepa reportaža koju donosimo, jedan prikaz jednog interijera, jednog tako kosmopolitskog stila koji je izuzetno u svojoj formi urađen sa božanstvenim oblicima, sa božanstvenim interijerom,
koji može da posluži u svakom trenutku kao uzor. Evo vidimo i dakle predlog gde otići, aktivan odmor na planini takođe sve popularniji, riba i plodovi mora kao stvorena hrana za leto. I još da napomenemo interesantan članak o domovima poznatih u svetu, odnosno psihologiji, dakle šta boje u našim stanovima govore o nama i neka to bude nekako ovaj zaključak našeg razgovora. Dakle, vaša koleginica, odnosno ne koleginica, prijateljica koja je arhitekta i koja je napisala knjigu upravo sa ovom temom. Da, ja moram da priznam da mi je to jedan od dražih članaka u ovom broju zanimljivih. Mm-hmm. Prosto bliska mi je ta tema. Naime, arhitekta Milena Obradović je bila naš gost autor teksta i ona je, dakle, kroz svoju iskustvo i svoje istraživanje, baveći se psihologijom prostora, uradila analizu domova poznatih, mm-hmm. hollywoodski poznatih mm-hmm. ličnosti. Iz tog teksta se vidi ne samo to kakvi su njihovi ambijenti i kako oni žive, nego u kojoj meri nečiji ambijent, nečiji interijer, nečija težnja da ima nekakav prostor sa određenim karakteristikama, govori zapravo o njegovoj ličnosti, o tipu njegove ličnosti, o njegovom karakteru, o crtama, o njegovim nastojanjima, o njegovom poslovnom ponašanju, o njegovom privatnom ponašanju. Da. Ti prostori mnogo više reflektuju nas nego što mi možemo i da pretpostavimo. I nego što mi dozvoljavamo sebi da pokažemo drugima. Hvala Ivana puno. Puno sreće u stvaranju novog broja, u distribuciji novih izdanja. Lepa i srećna na vašim kioscima. Pravo štivo za ove vrele letnje dane pred nama.